Sinoć ja izlazim lepo ovde, počinje emisija, pričam sa Kendijem i onako stanem, treba da izgovorim te sve stvari koje si ti rekla, koje sam ja nekada izgovarala. I prosto mogu ti reći da sam se malo i odvikla. Gde mi je Sanja nestala? I onda pogledam u Kendije. Kao, pa gde je Sanja, stvarno, kao navikla sam danas na priča, ali šalim se, naravno, najbitnije je da vam to sve spomenemo, ne samo zbog nas, nego i zbog vas, jer sve što je Sanja rekla je korisno. Zašto da vam ne preporučimo da slušate dobru muziku? Zašto da vam ne preporučimo da odete, da pročitate na jednom mestu sve što vas zanima? Zašto da vam ne preporučimo koju aplikaciju da skinete gde možete da gledate sve filmove, serije, crtane filmove i ostalo? Zašto da vam ne preporučimo da nas pozovete, prijavite se za kviz i da odvedete, da pobedite prvo, da budete pobednik meseca i onda da odvedete nekog u hotel Cepter i da vi uživate. Ili da poklonite kako god. Ako vi niste u mogućnosti da odete. Da. Sve to i još mnogo toga ćemo pričati večeras više puta tokom emisije, ali ja hoću da krenemo s jednom sličicom, a pre toga da kažem da mislim da se mi ne pronalazimo na ovoj slici. Jel? Da, zato što i ti i ja mnogo volimo da idemo na posao. I sad će ti sve biti jasno. Hajde da pogledamo prvu sliku za večeras. Kaže, sutra posao. Pa dobro, Mića generalno, ali dobro, Mića kada ovako skenira, on skenira neki za drugare i šta on je radio u kući. Tako da ovo je njegov top posao tamo. Da, ali on uživa u ovome. Kaže sutra posao, nije ti ovakva faca kad znaš da ideš da radiš. Ne, ja da čekam. Ti se raduješ. Ja da čekam da dođem ovdje. Do duše je teško me natirati. Ja, posao. A kad dođem ovdje, kad osetim ovu energiju u studiju, meni se ne ide kući. Dobro, najviše voliš kad radiš dan posle izlaska. Ne. Kako ne? Pa to obožavaš, pa nemoj. Zato više ne izlazim sa tobom. Jel da? Koliko dobro znaš engleski? Pa mogu da kažem da ga dobro znam. Ajde da pogledamo sliku pa da mi kažeš kako se kaže to na engleskom. Moja faca kada me drugarica pita kako se kaže cringe na engleskom. Šta je cringe? Ne znaš? Šta je cringe? Pa kao cringe. Pa šta je cringe? Pa kako ti kažem? Pa kaži mi. Pa ajde, posle ću da ti objasnim. Ali pre toga, opet imam još jedno pitanje za tebe. Moraš prvo da ostavim da mi kažeš šta je ovo. Hoću. Da li si nekad bila na dijeti? Pa ja kao sve sam od sutra na dijeti nikako. Ali bila si sigurno nekad? Pa jedino kad pokvarim želodac, onda tad moram da budem na dijeti, ovako nikako ne mogu da se nakrnim jer mnogo volim kendi i slatkiše. Kendi, dobro. Ajde da pogledamo klip koji sledi. Jesi videla? Videla sam. Jel si tako bila u tim danima kad si morala da budeš na dijeti? Bolje da ne. Gledaš drugi dok jedu i plačeš. Ja sam mnogo nervozna kad ne mogu da jedem. Dobro, ja te skroz razumem. Pa dujedem sve pred sobom. Ne znam smo ti ja komentarisala što se tiče pobedničke pesme na Beoviziji. Kako ti se dopada? Umetnica mora biti zdrava. Sad imamo jednu umetnicu koja mora biti zdrava i koja je to juče dočarala na jedan poseban način. Umetnica mora biti zdrava, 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 mora. Pa dobro, da li si ti ispratila kako je Dalila prala noge? Hoćeš da budem iskrena ili da zadržim za sebe svoje mišljenje? Ajde, komentarisat ćemo to večera. Zato što ćemo to gledati tokom pregleda dana. Ostavljam još jedan video pre nego što odemo da pročitamo naslove koje smo izdvojili. A pre nego što pogledamo taj video, ja hoću da te pitam kako ti se sviđa trojka Miljana, Zola i Bebica. Pa to mi je, mislim, najzanimljivija trojka u kući. Zato što su mi smešni. Malo mi je žao. Smešni su ti? Da. E, onda ćete ti i Anjuš da se složite. Hajde pogledamo klip. Jebote, šta je ovo? Ja, možemo Zola i ja nasamo da popušimo? Jo.
Jel može kosicu da mi opere Zora? Može da je, kako ne. Šta? Kako ne može? Ali da ne ideš kući. Jel može? Pa ne može. A možemo da spavkamo ja ti i Zora? Normalno. Ko? Ovo je dao. Ovo je. Reality. Jel možemo? Ja ću prvo na tebi da budem ukrenuta. Ja ću sad kažem da budem ukrenuta. Ja ću prvo na tebi da budem ukrenuta. Dobro. Joj, desanke, šta je ovo? To ljudi ima Jaško. Jel postoji mogućnost? Sve postoji. Ako me toliko loviš. Ja se tako smijem kao Janjuš kad vidim ih troje. Jel da? Da. E, pa ko se ne bi nasmejao?